Hej, ako se snima, nemoj da sam vulgaran, ja. Dodir je bolestan. Dodir je bolestan. Reprezent Fontana od jutra do mraka. Sredina odvaja muškarca od dečaka. Tako ti je sranje, padaj sve od sebe. Na mišiće batice ili ko te jebe. Pa Šiktač ime je nastalo spontano, objašnjavao sam par puta, ali bukvalno bez veze ono. I kako se zove, a počeli smo da kao repujemo i da se koristi to ime od 2004. ali nešto ozbiljnije i kad smo napravili studio tad otprilike i gledamo od kada to postoji od 2006. neki snimamo rep zajedno manje više u kom sastavu smo trenutno. Dobroveče, svegeri. Alo, ovdje. Da se čujemo. Draga. Pa svi su bili otprilike, da, sad kako ko, nemam pojma. Repovali smo svi odavno, mislim odavno, bili smo u tome, kako se zove, ne znam, ono Mata je tu sa nekim njegovima radio 100 godina, ja sam se sa ovim Šaka u Klinovci nešto tripova, pošto mi je tu bio, nemam pojma i bilo je, nemam pojma, Žuti isto, sa Žutim isto kad sam se upoznao, krenuli smo zbog repa bukvalno i da brojimo i sve. Tako da u tome smo, da kažeš, ceo život. Prilike negde od osnovne škole slušamo malte ne svi rep, i onda od srednje smo negde krenuli možda da se nešto tripujemo i posle toga kad smo malo... Od tog studija je u suštini krenula ta neka priča, nije krenula priča sad ćemo mi kao radimo rep, postajemo poznati na šta, bukvalno je krenulo spontano jer nismo iskreno ni očekivali ni da ćemo spot da snimamo ikada, ne da će kao neko da nas sluša, da ćemo da imamo nastupe i sve to i baš se spontano sve to desilo. Čak internet nisam ni koristio, bukvalno dok nismo krenuli taj rep, mislim ja lično, te neke stvari. Uživam u radu, pleševi me pucaju, uživam u radu. Pa, vrate, ja mogu samo kažem u to vreme mi nismo ni razmišljali u tom pravcu, mi smo bukvalno kako smo se skupili u studiju, krenuli, snimali, godinu, dve je tu prošlo, snimalo se i tu smo izbacili bukvalno, ne znam, 100 pesama, lupno, 50-100 naših pesama od nas sedmorica, osmorica koje se bio tad u ekipu. I, brate, to je tek onda, znači, krenulo taj, da kažeš, internet, to kačenje na internet i to negde tamo 2007. Nije krenulo pre toga. Lepo ga sabi da se napuni rizva, naduvana banda, ja sam deo tog tima. Nego koliko je sati moram da žurim, u betonu me Žuti čeka na Vuspri. Jer sam opušten i kad sam u frci, samo polako nema potrebe da jurim. Šiktač je tvrd rap zvuk, ali je raznoličan, različit. Svaki član radi nešto drugačije i... A i slušamo svoju drugačiju muziku, očeo da sluša jedno ovo i drugo, mi ja ovo, razumeš, i onda nemam pojma, tako... Pleševi me pucaju, uživam u radu. Uživam u radu. Pa otprilike je sad on i malo preodgovorio na to tu i tamo, ali kako se zove, krenuli smo snimamo realno zato što svi volimo rap i htjeli smo nešto da sad mi tu pravimo naše, ali nikad nismo bili u fazonu sad da će to ne znam dokle da odam. Da. Kao što smo malo pre što sam rekao, spontano se desilo, kako smo okačili te neke pesme na YouTube i nemam pojma ni ja, tad je bila ona era MySpace-a, kako se zove, tad smo okačili te pesme u internetu, napravili 1-2 nastupa nekih sa birom ili tako nešto na početku i odjednom, krenuli su tu neki ljudi da nas prate vremenom, posle iz godine u godinu se to povećavalo, posle neke pesme koje su krenule ozbiljnije, da se slušaju ozbiljnije kao pregradi i to je to. Ništa sad kao planski da smo radimo sad pesmu neku ili spot, kao to će da prođe, kao znaš 100%, jer ne možeš tako. Znam sad kad u skorije vreme što sam ja lično mislio za neke pesme, na primjer da će proći nikad bolje, desilo se kontra da su totalno neke 10, tako da tu nema baš pravila. Sobra mi blata. Dobro večer svima i mi da kažemo. Ajmo, brate, DJ, može. Preuzimanje. Reperi, ajmo svi ruke gore,
mnogi kukaju ti neki kao, kako se zove, koji su radili u to doba, ono, kad nije bilo internet, ja kapiram da je bilo teže, znaš, treba platiš studiju, trebaš, ne znam, ovo treba, ne znam ja da ti čuje masa ljudi, ne znam kako da izreklamiraš pesmu, a brate, kako se zove, opet sad neki ljudi koji vrede stvarno, a nemaju nikakve uslove, ne poznaju nikog, na primjer, od nekih ljudi koji su u nečemu, znaš, da mogu već kao malo da ih poguraju, i znači taj internet, da to okači pesmu na YouTube, Facebook, tralala, to ako je dobro, to će se proširi i onda je, mislim da u neku ruku, što kaže Mata, koliko je dobar, toliko je loš. Loš je zbog neke zarade, možda što je to umanjeno, ali evo i sad i to, ono, kreće se menja, počinju neke stvari druge da se dešavaju, to naplaćivanje, ti pregledi, YouTube, onda neke desete stvari, tako da mislim da i nije loš. Pa nema, to isto nema pravila, nekad se desi da nema teme, nema ništa nego krene, samo se napiše, nekad neko ima već, na primjer Mata ima već smišljenu temu, napisanu njegovu strofu, refren, bukvalno sve gotovo i brate tu steš da opišeš nešto, ovdje se snimi se ili, znaš, baš nema pravila. Sve zavisi, da, baš zavisi, neki spontano snimimo odmah, neki nije ono kao pišem na rime u autobusu. Da, brima. Znači nema pravila. Kad upatimo trenutak, to je to. I ono, to moraš da se navoriš da bi imao inspiraciju, to se isto ne bolazuje. Reprezent Voldrana, jedni druge čuvamo. Some say that they don't like the way my crew play. Reprezent Voldrana, jedni druge čuvamo. Pa ne znam, brate, to pronalaženje stila, brate. Da, treba, kako ti osjećaš ritam u principu i muziku, ti tako treba da se izražavaš. Mislim, nije da ja sad pričam kao ja se razumem pa nekom govorim, ali tripujem da ono, to je to, ne treba. Ja imam neke koje gotiđi i on, pa ne skidamo mi sad te neke koje gotimo. Pa da, ne zvučam niko, ja imam neki koga slušam, bukvalno. Nemam pojma, da. A stil, brate, gradiš ako si ti pojava, ne mislim sad ne znam u kom smislu i ako ti, kao što je on rekao, imaš, brate, ono specifičan si u tom repu, prepoznatljiv si, ljudi te izdvajaju, nema šta tu sad da, inače svaki čovjek ovako od nas priča drugačije, ponaša se drugačije, ima svoje sve i jednostavno to. Ono, šta si, kakav si, šta te razlikuje od drugih ili, brate, po čemu si isti, to je veoma. A inače sad nemam pojma, ono, treba i slušati strano sve da bi čuo sve i svašta, ali nije uopšte neophodno, ja znam neke ljude koji repuju baš vrhunski, a ono, ni ne znaju engleski, bukvalno. Znači, ono, nemam pojma. Imamo cilj da usavršimo tehniku, a sad pišemo sve više i više i više i više i više i više i upgradeujemo se tako. Pa da, ne možeš nikako kao da treniraš neki sport i što više treniraš, što si bolje u tome, tako i ovo. Trudimo se što više da radimo i da radi što manje priče. Što različitije, što drugačije, novije, nema pojma. Mnogi pričaju, već godinama ništa nisu uradili, razumeš, i bune se nešto, razumeš, 5 godina nisu izbacili spot, nisu izbacili pesmu, nisu ništa, razumeš, najbitnije je da imaš dobre pesme, da imaš najbitno spotove, da radiš nastupe, da si tu, da se ljudi, znaš, nema šta sad kao mi da pričamo tu, da izmišljamo, zna se, kao i u svakom poslu, brate, mislim poslu, realno i jeste sad stvarno posao. Volite mi da pripalim to i opustim poznak uz nju. Ona mi je tango za drušku i zato uzimam poveću zlu. Najzvučniji je definitivno Arena, ali kako se zove, tu su naši Prevala. Da, nastupili smo jednu pesmu sa Salatom Baljadom. Pa da, deo Stankvana je pukao u Areni, a kako se zove, i hvala sindikatu na tome, a kako se zove, ovako žurke u našoj organizaciji Prevala, Unezverijada, ne znam, festivali su bili svi koji jedan festival prošle godine. Uvijek napomenemo Zaječar. Da, Zaječar, ne znam, Niš, Novi Sad i mnogo gradova, sada ne nabramo, znaš, da ne zaboravimo nekog, ali dosta manjih mesta kao što, na primjer, Odžaci i tako nešto, Teslić i, ne znam, Bijeljina gde su isto ludilo, baš ludilo. Gde smo otišli, gde nismo očekivali, bukvalno će biti 20-30 ljudi, ono, a bilo je baš, ono, bolesno, čak bolesnije nego u Beogradu, iskreno. Da, bilo je ekstremno Nišu, u Novom Sadu. Da, da. Pa, varira između 50 i 1000, ono.
Nema pravila, nemam pojma. Ali to su neki nastupi, 200, 300, 400 ljudi, znaš. Od 200 do 500 ljudi, pošto su takvi prostori, u Beogradu konkretno nema, ne znam, ni nekih ozbiljnih prostora, osim sada, evo se pojavio Dom omladine posle, ne znam, pre godinu, dve u stvari danas se pojavio, ovo ostalo su sve, brate, rupčine teške, iskreno. Znači, prostori gdje može stane 100, 200, 300 ljudi, brate, koji ti postavljaju neke uslove, kao, znaš, za nastupe i to, a, brate, krševi su i onda, brate, baš je smešno za Beograd, on ima tako malo mesta za, ne samo za rap, nego uopšte za tako neka underground dešavanja. I sad uzima pomeću zlu, ja tražim način da spojim kraj sa krajem, jer u misli je jedan pomalo znam dobre do maje, da samo se umanjaš u ovdje, jer neću prijatelja u šetnji. Uglavnom nije loše, ide na bolje, zadovoljni smo, tango za dušu. Ako mi nisi zajebao, sve je u redu. Ako si me zajebao, gotovo je. Čekaj se maskiram.